Peku se kukuruzi, ali sa sve ovim listovima. Peku kukuruze sa sve listovima. Šta je ovo, nemam pojma. Škampi. Pačije, nešto. Pojma nema šta je. Njihovo mango voće. Šta je ovo? Banana sa jajima. To je njihov specijalitet. Banana sa jajima. I neko njihovo voće durije sa jajima. I to jedeš kao palačinku. 50 bata, to je negdje manje od 2 evra. Evro i po. Da vidimo čega su ovo ražnjići. Pork chicken, mešavina svinjetina i piletina. Ko zna šta je to? Ne deluje mi kao svinjetina i piletina. I ovdje ko zna šta je ovo. Ovo nisam vidio u životu. Šta je ovo? Njihova neka tradicionalna tajlandska. Ajde polazi, ovuda si već prošao, čekamo te ko mentola.